Folker Dalek Kolazić doživio je večera saobraćajnu nezgodu. Njemu je tokom vožnje pukla guma i udario banderu, a sad se oglasio posle udesa. Udes se dogodio u mestu Prhovo između Pećinaca i Šimanovaca, a Lazić je poručio, otkinuli smo banderu pa smo je poneli. Kidamo bre, ide gas. Blic je došao i do prve fotografije sa lica mesta posle udesa, a oštećenje na vozilu je ogromno.